U kome društvu mi danas živimo? U šta se naše društvo pretvorilo danas? Pretvorilo se u društvo u kome se neprekidno podstiče ispoljavanje tamnih strana ljudske prirode, umesto da se inspiriše najbolje u nama. Društvo u kome su stručni, obrazovani i vredni ljudi marginalizovani, dok se na njihova mesta, kao i na rukovodeće položaje i najodgovornije funkcije u državi, postavljaju nedovoljno obrazovani, neobrazovani, nestručni i nesposobni. Ja sam došao danas da se vama, mladosti Srbije, obratim. Da vam odam priznanje i svoje divljenje što na nasilje i maltretiranje kome ste izloženi od ovog nakaradnog režima, na to nasilje, na te provokacije odgovarate dostojanstvom, mirom i ljubavlju. Ja to baš uvek ne znam tako da uradim, priznajem. Ali zato ste vi bolji od mene. Vi ste bolji od svih nas koji smo vam, nažalost, ostavili ovakvu Srbiju. Koji smo vam ostavili jedno društvo nakaradnih vrednosti, društvo nasilja, mržnje. Ostavili smo vam podeljenu Srbiju, punu straha i poniženih ljudi.